Bio sam trener budućnosti i poslije smo na pripremu igralo u Herceg-Novoj upravo. I bila je svo vrijeme tih priprema, oslabljeni smo bili kao što je to i normalno u budućnosti, na svakom praznom roku smo si oslabljeni, ali tada stalno priča da će dovesti ovoga, da će dovesti onoga, ja na pripreme čekam, ništa se ne dešava i jednoga dana dolazi jedna zgodna djevojka, novinarka, neke od televizija, sad se zaboravio ko je, Boga mi malo veze s futbolom ima, i ona da obavi svoj posao, pa i počne da me pita, vidim ja da ona daleko je od futbala, nego prosto onako životno prita, ne vezano za te detalje. I valjda su je rekli da to pita i na kraju pita ona mene ima li što od pojačanja. I ja ovako gledam, ne znam što ću sad uđem u priču s njom, nije sam htio i ja joj kažem, pa ne znam, za sada jedino imamo pojačanu ishranu. To je jedino što imamo od pojačanja.